ako napad na turiste, gde je ubijeno dvoje, možem na plaži u Hurgadi, četvoro je ranjeno, a to se desilo u kompleksu hotela Zahabija, u velikoj blizini gradske plaže, gde je lice preplivalo sa bodežom do plaže gde su bili stranci i napalo dvoje ukrajinskih državljana, ranilo četvoro, ali na svu sreću nema naših državljana, mi smo u stalnom kontaktu sa hotelom. Činjenica jeste da u tom hotelu ima naših državljana, ali su svi bezbedni i čak nisu bili ni očevici događaja. A mi smo kontaktirali Ministarstvo unutrašnjih poslova Egipta i nemamo nikakvih potvrda da ima državljana Republike Srbije.